jednom sam bio kod nane i dede u selu Moštru. Kad smo krenuli, ja sam bio veseo što ćemo ići u Sarajevo. I onda mama nam je pripremila torbe i mi smo krenuli, ja sam bio veseo što ćemo ići i kad smo stigli, ušao jedan revizor, ispitivao nam je imena. Ja sam rekao da se zovem Kapić Emir. I onda smo krenuli i onda smo nastavili put i kad smo stigli, zašao sam kući i odmah sam izašao bio napolje. Kad smo stigli, bilo je pucalo i kad nije pucalo, ja sam izašao napolje i igruo sam se, a kad je bilo pucalo, bio sam ja u svojoj sobi, tu igruo sam se s tatom lopti.